na sveta tri kralja, mjesec je točno iznad zemlje. Zašto? Pod jedan. A. Zato jer je Bog tako htio. Pod B. Zato jer ga zemljina os privlači. Pod C. Zato jer planet Jupiter osicilira. I D. Zato jer da njegova, zato da njegova sjena prekrije zemlju. Jane, ovo je... Ovo je jako. Ti si preglup da bi to pogodio. Aj ti pogodi. Pa ja tebe pitan, ne pitan ću mene, pa ti aj, ti kad mene... Nemoj, molim te, gospom Vljačo, nemoj me vjeđat, makaj u ovoj novoj... Dobro, on si prepametan da bi to shvatio. Ne znam, aj ti odgovor. Pa ti odgovara za ovo, ne odgovaram ja. Kako si odgovorio ti? A samo bi mene prebacio. Pa ti odgovaraš, ne odgovaram ja. Zaradio si 2500 kuna na prvom pitanju. Na sveta tri kralja. Mjesec je točno iznad zemlje. Zašto, Jarane? Jaran, treba biti je prošljeti pitanje. E, vidiš? Idi tamo, evo te naočale. Daj mi te naočale. Idi tamo pa vidi, hajde, hajde. Ili hoćeš tu vidjeti? U Bog te mazda. Idi tamo, idi tamo, idi tamo, hajde. Ako hoćeš da ti Remzu zovem da ti pročita. Šta je ovo? Os litvi crača. Ma šta to, šta? Di. Nema na pamet čitat. Os... Nema gutat slova. Privlačni. Či. Čite papir. Evo ti papir, pa bolje vidiš, na. Ajde, sad se tu naguzio, a mene se nadražio. Sedi tu pa čite. Drugo pitanje. Hajde, sedi tu, čitaj. Aha, sad vidim. E, zato dobro. Zato je, pročitaj. Je Bog tako htio. Pročitaj prvo pitanje koje je. Zašto? Na sveta tri kralja, mjesec je točno iznad zemlje. Ha. Zašto? E, prvo... Zašto? Hajde. A. A. Akim ti ga? Eto. Hajde. A. Zašto? Zato što je Bog tako... Nije, nema što. Zato jer je. Zato što... Zato jer je Bog htio. Tako htio. Tako htio. Dobro. Zato je ga zemlja os... Zemljina. ...privlači. Nemoj guta slova, Jarane. Zemljina os privlači. Dobro. Pod zato se. Je planeta Jupiterja ocileja. Oscilira. Ocilija. Da, ocat ima. Zato da je njegova sjajna... Sjena! Sjena... Jebo mi pa ako... Sjemljene... Prekrijena zemljom. Zemljom. Zato da njegova sjena prekrije zemlju. Da. Pa zato... da, pa čitam lijepo jeboga ti. Pa još završio si ko pojagi školu tapetara. Nisam završio, pa da. Pa si rekao da završio, ajde. Razmisli dobro. Stavi prst na glavu. E, tako. Ajde, sad misli. Sad. Ako treba staviti dva prsta. Ne znam ja to. Stavi tri prsta, volit će znati. Imate telefon? Možete mu pomoći, molim? Ajde, molim. Ovo zbilja ne znam. Ovo pa stvarno ne znam. Pa ja ne, pa to... Dijete zna, moj unuk Anel zna to. Pa, ovo zbilja ne znam. Ali razmisli, pa traži pomoć. Razmisli. Halo. Dobro, Jaran. Dobio veče. Dobar. Ja se ću. Halo. Čujemo se. Je mogu da brate za prethodno pitanje? Kaj? Pa daj, je, pomožite mi. Ajde, pitaj. Možeš pomoć. Malo mucao je. Halo. Daj ti pomogriti, dobro večer. Ovo zbilja ne znam. Pa,
Pa znate što bi ja poručio Jaranu? Jećte. Da ne sramoti ovaj Bosance i tako. Dobro, pusti Bosance. E, da ne sramoti Bosance, ja da non što ga tu dovlačite, a i Sigo vodi emisiju. Pa čuj, prijatelju, pa nisam ja kriv. Pa nisam ja kriv. Ali Bosanac vodi kviz, Bosanac vodi kviz. Pa ali gledaj, ali... Bosanac je bio trener hrvatske reprezentacije. Kako sad veze ima? A vi se izdrugivate, dolazite Jarana tu i blatite Bosance. Nije istina. Nije istina, Jajane Bosanac ko ja. Jajane pametan, halo, imamo telefone. Halo. Halo. Viš kako ti se namođe sve dobro čovjek, kažeš, majko. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Ovaj gospodin je kao da je Jajan Bosanac, on nije Bosanac, on je Slovenac. A možda je Turčin. možda je Turčin. Da. Gospodine, u svakom slučaju ja sam bolji od tebe 15.000 puta. Ili kuna. Odjebi od mene. Istina je. Pedeju jedan. Ja... Hoćeš mi pomoći, nećeš. Džubje si za mene. Odjebi. Daj kad skini s kuća. Tako je, imaš pravo, majke moje. Tu je evo te konj. Budalac ti. Pa metniji sam od tebe 1000 puta. 100%. Aj ti dođi vamo, kjetenčiko. A nema pojma on. Halo, imamo. Dobro večer. Dobro večer. Halo. Halo. Dobro večer. Rečite. Pa što oni tebe zapkavaju, Jarane, da tebi Bosanac, da je Slovenac ovo ono. Pa kaj, pa ja sam čovjek. Tako je. Pa ako... Ako jesi. Pa ja znam da si ti čovjek. Pa hvala Bogu. Pa jer tebe se ne da vrijeđat nikom. Tako je. Tebe je škabrnjalac napravi. Ma, tebe je nekako cigana. A, ne uređu cigane. Cigane nemoj uređat. Da će cigana pravi bi lijepo je. Ti si moj zemljak. Dobro, ću pomoći ti ili neću, što ga zajebaviti isto. Zemljak, de. De? Koji je to? Pa evo ti, piše ti. Zato da je njegova sjena... Da, njegova sjena... Prekrije zemlju. A zašto prekrije zemlju? Nemam pojma. Ne kužim ni ja to. Halo. Dajte pomognite. Ako hoćete vi. Pomognite čovjeku koji misli da zna, ne zna. Ja ne znam ništa. Ne znaš što? Hvala Bogu. Nisi ti glup. Ti čudo ne, izgledaš, ja ali nisi ti glup, Jarane. Ti malo blesavo izgledaš, ali ti si pametan. Majke moje, da mi ali sam... Tebe mi, ozbiljno. Ali sam... Pametno. Ljepši od tebe, što? O, sad, o tome, o tom potom. Da li ko je ljepši? Halo. Imamo telefone. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Jarane? Da. Ti trebaš znat, jel ti razumiješ hrvatsko pitanje? Jel ti znaš hrvatski ili, a ti si tako srbin? Dobio, ja sam Srbina, Srbini su isto ljudi, ako ti, jesu, ti ne razumiješ ako Hrvatsku. Nisu, ko vas jebe, sviju. A ti ne razumiješ Hrvatsku? E, ko te jebe? Ovo, evo, ja sam Hrvat, ali ću čestitat svim Srbima pravoslavne vjere, čestit Božić, Hristos se jodio, imate šta protiv, ko vas jebe? Ti si to... Veliki Hrvati! Ti si to sad čistite prije Sanadera Mečića, Svagadića e, i Bandića. Evo, čestit Božić svim... svim... Srbima... Srpske, Hrvatske... Evo ovaj... pravoslavne vjere svim... Hristos se jodio. Evo, je vam sad krivo? Pa ja sam Srbin. Gdje sam i Bog kola sebe? Veliki Hrvati! Halo. Halo, možete pomoći Jaranu? E, Jarane, ja bolim što uzmite 2000 kuna. Volim! Rekao da bi te naguzi za 2000 kuna. Naguzi ti sebe! Halo, to reći, naguzi ću ja tebe. Halo. Halo. Da. E, Jarane, ja ću ti pomoći ovdje. Jećte. E, ovako, to vam je pod A. A. Da.
Ja sam ti pomogao kod zeca, pomoj sticat. Zato je i Bog tako htio. Da mu niste vi možda tata? Pa sigurno. E pa viš tata pa mi je. Tata mi je. Važno da mi cigan nije tata. Nek bude svi, ali cigan ne. Da ti je cigan tata bio bi lepko da, ja. Da, da, da. A to je sigurno tata. Halo. E, imamo... E, sad ja mogu. Imamo pod B i pod A jedan. Po jedan broj. Sad, ako koji pjevali ili A ili B, onda je to točan odgovor. Halo. Čujem vas, Jajane. Dobio veče. Dobio veče. Da nisi ti Jajane Šiptar možda? Jesam. Pa imaš sad... sa pljotim. Kak je to veze ima sad ja i moje pi i da. Ovo pita i pomoć, i pomoć tebi. I moja pomoć, kak je to ne veze ne tvoja pomoć, ima? Nego njihova pomoć. Njihova pomoć sa bez veze. Mene, šta sam ja, ja sam vam ja jeko šta sam ja. Prije svega ja sam čovjek. Jesi. E. Ali malo čudan. Pa dobio, čudan dobro, ali sam, jesi. Ali sam čovjek. Prolaziš, da, to je. Kak je to veze sad ima? Svarno nema veze. Ovo i ovo. Halo, dobro večer. Halo. Dobro vas. Dobro večer, izvolite, možete pomoći? Ja došem da je B. Ko je? Da je B. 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 B, da. Zato da njegova sjena prekrije zemlju. Kakve veze ima to mjesec? B. Ne, B, B, B. B. Zato je ga zemlja oč... Zemljina. Privlači. Divlači. Znači, kaj je sad? Znači, zemljina os privlači mjesec. E, imamo mjesec. Još... Sad se bilo A, B i D. Još imamo jedan koji privlači, onda je... Privlakne, onda je to jedan. To je odgovor, 100%. Ne, pa imaš ti... Halo. Nemo biti žuriti. Ne znam, ne halo? Znam, ja velim pa, da ne znam. Pa slušaj ljude što ti pričao, brate. Halo. No biti glupi, jako si... Metnem ti ga malo. Metnem ti sebi. Pa to nije pomoć. A možda je pomoć kad bi ti ga metnu malo? Pa nek tebi metne. Halo? Metnem ti ga malo. A nemoj tako, ja da biti bezobrazan. Ti sam govoriš da ne budeš prosti, a ti si prosti. Halo. Dobro večer. Jajane, da. Ja bi ti pomogao, ali bojim se da ti niko ne može pomoći. Kaj? Ne može tebi pomoć niko, jer si kreten koji od mene. Pa znači ti si kreten onda? Pa jesam kreten što sam tu, on je kreten što mene zove u ova doba. Umjesto da... E, umjesto da jebe. Tako je. Halo. Metim ti ga malo. Dobro večer. Halo. Dobio večer. Jarane? Da. Ti imaš ženu? Nemam. Imaš curu? Nemam. Onda si peder, jebi se. A peder si ti. Jesam tebe jebao možda. A ne moraš biti peder da se ti jebiš. Halo. Halo. Kada ga briga to? Halo. Da, jedzite. Pa daj ti pomognete, Jarane. A daj pomožite već, kaj? Ako stvarno imate, ako znate... C. C. Pa, evo. Možete... Sve je vas tri, pa se misli. A, B, C ili D? Sad imamo... Sad je to sve pomiješano u pičku maten. Jajane! Jajane! Da! Jajme. Jajane. Jeci. Ja ti želim čestitat Božić. Hvala. Čisto se jodi. Hvala lijepo i tebi isto. Pedećino. E vidiš da, a vidiš koji si ti sad, sam sebe demontiraš. Prvo ljudima čestitaš Božić. Ne, ne, ja sam jako srpske nacionalnosti. Vjere, ne nacionalnosti. Vjeje, da. Hristo se jodi. Halo. E, izvolite, halo, dobro. A on je jeko meni da sam ja srbi, pa jesam. Halo. E, da jesi, pa jesam. Pa je ličio njega, halo. Pa jesam. Molim. Odgovor je C. Zato što Jupiter oscilira.
Ne znam ja. A ovo prvo, šta je ovo prvo? Ču, imali smo ovako, mogu ne sve. Ajde, pročitaš nam. Za prvo smo imali. Ne, ne idu u kurac, pa šta se ne jedno. Za drugo smo imali jedan. Za C smo dva imali. Za B smo imali ovaj... A D ide posle C, ne B. D. Da, D, D. B smo imali jedan, znači moj konačan odgovor je C. Nemoj biti takav. Pa nemoj žuriti, viš, nemoj sramutiti sebe i mene i Bosanca. Ne znam. Pa nemoj, pa imaš šansu, pitaj ljude pa ili imaš pola. Halo. Pola. Nemoj žuriti odmah, izgubit ćeš svoje plus oma kuna. Nema veze. A, nema veze. Halo. Hoćeš? Ajmo pola i pola. Čekaj da čujemo još ove. Ajmo pola i pola. Pa pitaj, može pola pola, pa imaš... Je može pola i pola. I to onaj kunulovac koji što gledaš tamo. To je ima, to je, ima šansu. Ajde, dajte pola pola, gospodinu. Aj, vidiš. Evo, a si vidi? Moj Jajane. Vidiš? Sad dobro razmisli. Sad stavi dva prsta na ovo. A i B. Razmisli dobro, idiote Jajane. Glupo ne. Pročitaj, ajde, A i B. Ko je prvo, ajde. A, zato? Bog. Htjeo, zato je je Bog htjeo. A drugo? B, zato je ga zemlja... Zemljina. Zemljina. Jarane. Zemljina očitija. Ma, a ko očitira, brafa, ne nema odstadu. Os. Os. Jarane. Osiva privlači. Os privlači, da. Evo, pitam. Os. Dobio veče. Jarane. Molim. F ti je odgovor. Ko? F. Ti si lud, aj, makni se. F. Pa nema F. Pa F nema. A vi se zabavljate. Halo. Halo. Jarane. Da. Dobro večer, ja ću vam pomoći. Jećte. Evo ako ja ću vam reći točan odgovor na vaše pitanje. Ko je? Taj vam je odgovor to da ste vi Crnogorac. Hvala. Pa i Crnogorci su ljudi, pa kaj? Pa dobro je, ali on pa, kaže da si ti, ali... Ako jesu. I, pa kako jesu? Pa, pa, no, pa jesu ili nisu onda, kaj? Pa, ne kužiš ti mene neke stavi. Daj mi definiraj to. I Srbi si ljudi ako jesu. Pa no pa jesu ili nisu? U svakom žitu ima kukolja, ko su naš ševa kaže. Da, da. Ima naš svakojaki. Halo. Dajte pomognite, molim se. Halo. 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 Jećite. Jarane. Da. Jesi ti kad laja na mjesec? Jesi ti lajo možda? Jesam. Onda laku noć. Laj dalje, reću. Laj i dalje. Jarane. Da. A je. A. Zato je je Bog htio. Da. Jeste vi sigurni, gospođo, u to, 100%? Da. Halo? Halo. Halo. Jarane. Dobio večer. Dobro večer, ovaj. Točan odgovor ti je B, jer je Bog tako stir. Nije, to je A, a ne pa B. Nije. Pa B, jer je Bog tako stir. A i ti si isto neki. Sve najbolje, ja. I ti si isto neki... Jebi vjetar. Jebi vjetaj. Halo. Halo. Dobro večer, Jarane. Dobro večer. Može, ovaj, može li samo jedno pitanje? Ne, hoću ja da mi ti odgovoriš ovo pitanje, pa ti meni postavi pitanje. Odgovorite da mi pomogneš. Ti, ali samo da te pitam. Ne može. Pa nemoj takav biti. Pa reći, pitaj. Što si čestito Srbima ovaj, za Božić i ono sve, a što nisi čestito muslimanima za muslimansku novu godinu? Jesam. Jesam, bajem, i rekao sam bajem, bajem čula.
Kao ne, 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 ti moj... meni više, ti meni više ličiš na Bin Ladena nego na Srbina. A ti meni ličiš na idiota, kjetenčino, makni se sa telefona. Da drugi ljudi pomognu meni, a ne kjete kao co ti. To nije pomoć. Džublje. Imaš pravo, Boga mi. Halo. Halo. Dobio večer. Dobro večer. Jeste. Ovako, nemojte da vas drugi cijelo vrijeme zezaju. Pa vidite, vidite, to ma me užas. Napadaju. Užas, užas, ne dajte se, stvarno se ne dajte i odgovor vam je B. B. Jer ga zemlji na os privlači. I ne odustite od tog odgovora, poberite 2500 kuna i idite doma spat. Ne, još nije gotovo, ako pogodimo pet onda. Nema, ne. Još nije gotovo. A dajte mi rećite, jeste na telefonu, molim vas? Je, rećite, rećite. Zato jer ga zemljina os privlači, pa kaj se oni hoće trošiti, karati ili ne razumijem. A to moramo njih pitati. Zašto ga privlači, to mene nije jasno. A radi, vjerojatno radi nekakvih atmosfere, si ispitajte Boga kakvih odnosa. A, opet se pita Boga. I nekakve, nekakve fizičke sile su tu utječu, ko to zna, gravitacijske, ovo ono. Aha, zato jer ga zemljina os privlači. Os. Znači, osa hoće pokarati zemlju. Tako ispadne. Ako os, osa, piše. Zato ovdje, ga... ovdje os, a nije osa. Ali osa se misli... Ne, o... pazi. Os je drugo, a osa je drugo. A dobro, os je registracija za Osijek. Da. Pa može biti i Osijek onda. Halo. Halo. Da. Halo. Da, dobio veče. Pozdrav, pozdrav, brat. Ja nato, znaš ko je braco? Ma Mrk ide u kurac. Bravo, odlično. Ajde, Bog. Hoćemo pomoći? Ajde, pomozi mi. Jebi se. Znaš ko je Mrk? Ko ti ga krki? Koji ka tebi? Halo? Halo? Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Dajte pomognite Aronu, molim vas, da završimo s ovim drugim pitanjem. Dobro, cigane, ti bi njemu pomogla ti njegov Jaran, ali vidim da nećeš mu da mu šapneš odgovor. Ne smijem, a je, bez gubi na pusu. Ja bi rekao da je ipak odgovor B. Koji? Zato što je ga zemljina os privlači. Da, da, Jarane. Pa koliko smo imali za bilo, B? Bilo je dosta. Ma može samo biti B, jebete braco samo. Kaj ga jebem, kaj pa, zake bi ga jebal, pa nisi jedan peder ko ti da ga jebeš. Moj konačan odgovor B. Pa nisi peder, evo. Braco. Moj B. Konačan odgovor B. Režija, molim, da li je točan odgovor? Da bi išli na treće pitanje. Ajmo ježija. Onda je. A nije te žuto? Pa žuto, da. Ne, sad će oni izbrisit A. E, a? Dobio. Idemo dalje. Znači A je odgovor, to je. Da. Pa zato li je Bog tako tio? Pa koji si ti bijenik idiot, ja? Čekaj, a kako... Kuš ti osu? Bog izmislio sve. Bog je svjetlost izmislio i svemir i zemlju. I to je istina. Ti nisi, znači, pod on tvome nisi vjernik. O, prosti. Bog. Bog izmislio svjetlost. Dobre, ajde. Jer stvarno kad nisam znao. Vjeruj. Bog. Nisam znao. Ili Allah, kako to će. Bog. E, to je pravi odgovor. A viš kako si popuštio ljudi koji se prave da su pametni, a nemoj pojma. Da.